Ćao ljudi i dobrodošli u još jednu dozu seljačkog humora sa Jovanom, to jest sa mnom. Danas ćemo malo da skrenemo temu od trenutno stanje, to jest od koronu, iako nažalost ovo stanje i dalje traje i imam bukvalno neograničen materijal da snimam o tome, ipak sam rešila da malo presečem s neke druge teme, da se narod razonodi, a ne samo korona. Ko se nije subscribe-ovao, obavezno subscribe na moj kanal, da se malo nasmejete. Ako vam nije smešno, malo da pričate Glegu kakva je, Glegovićna je smešna, znači koja izvodi ovaj, misli da je smešna, znači obavezno subscribe, obavezno. A današnja tema je devojke posle raskida i to kroz muziku, znači jedna pesma, jedna želja ide sad. Jedno, on će me mene ostavi sad u ovoj trenutnu situaciju. Aj što me ostavio, ako će briše onoke slike od Facebook i status i ceo moj svet jedini moj, jao je milion slike ovo na Facebook. Od kada te nema, ne miriše cveće, sve ljubavi žive, samo moja neće. Od kada te nema, ne miriše cveće, samo meni nema sreće. Umirem, majko, aj, ne kuni me, šta će mi ovo proleće, kad on ne ljubi me. Pa dobro, bolje mi je, evo, već mi je bolje danas. Pa nije bio neki. Jaoj, ali što je lepo ispadao na Facebook slike, jao, što smo bili lepa. Ništa me više ne boli, slobodno srce mi slomi, rani me u svome stilu, znam sve bi dao, da ne vidiš me živu, svakoga stigla je kazna, pravit ćeš mene od blata, plakat ćeš ko da si žena, e sada gledaj kako je kad me nemam. Ma ić više ne razmišljam od njega, brajde, kad sam se ratisljala od bedu samo od bednika, dobro mi je, super mi je. Na belom ću da umrem, da se odmorim, od bola cvilim, trnim i ne govorim. Kad nema me i jave ti, ti raduj se, ja sam dobro. Ja sam dobro. Ja se bre, ić više ne sekiram zbog momka, ja ću nađem boljeg k doću, svaki dan mogla nađem po jednog boljeg od njega. A on, znaš i kad će nađet bolje od mene, nikad, takva se još ne rodila bre. Ne postoji, ja sam najbolja. Najbolja. Hasta la vista, baby! Imam novi plan, hasta la vista, baby, jasno kao dan, kaži mi hvala, što sam te volela, na tebe takvog pala, sorry što nisam ti se dopala, hasta la vista, baby. Što lepo kad nemaš momka, ej, što li sam ja patila za budalo, bre, pa svaki dan se dopisujem s drugog, idem si kude oću, radim koje oću, pijem piće, s koga ja oću, bre, Milina. Oj sa, nemam dečka ni problema, nikom veza, nikom šema, stanje neće da se menja i da imaš vek strpljenja. Nemam dečka ni problema, nikom veza, nikom šema, stanje neće da se menja i da imaš vek strpljenja.